Ajde, ne, hoće da stane novo, on uvijek stane novo. Evo, tata je stao. A? Da. Postao ritual. Ajmo Sale. Polako, tu ide auto, opasno. Polako. Dobro. Evo nas drugari, idemo. Gledamo avione. Saša voli avione. Idemo nas 4, 5. Da gledamo. Aviončiće kako lete. Aviončiće, ajde. Ja, sad će žena voziti. Sad će žena voziti, ja neću voziti danas. Meni je dosta voženja. Od juče 6-7 sati skoro vozim. Kad mi žena vozi malo. Nije to njim daleko, pola sata odavde od nas. Mi smo skroz... Tade je bijela neka zavesa. Mamin sin napred sedi. Ovaj drugi mali će sa mnom nazad. Hoćeš isterati pa da mi sednemo ili kako? Ajde. Gora, ti ćeš meni u krilo? Gdje ti sedi? Hej! To mama. Ode ona. On sam baš s djecom. Da, nek se bakći sama s djecom. Aj, možeš s ove strane, nema tu sedanice. Ne zajebavaj. Ima neka loptica. Pazi, možda će da krene ova kokoška. Ne, ona će čekati da ja sednem pa da krene. Dobro, ja ću daj pare od Čekaj, jesi uspio? osiguranja. Ha? Jesi uspio? Pa ne, pa ne gledam što. A, to, čekaj. Čekaj. Jesi uspio si. Bravo. Mamicu ti, čekaj. Vidi košara. Rekao Igor, ajde. Ne kažem njemu, ajde. Kakav majmun. Ali Video! Počela se penjati. šta vozi Bog? Deci! Ili pali klimu ili otvaraj prozore. Pomraćemo. Bolje nisam. Nemoj da se dopisuješ i voziš! Šogi uživa. Još da ima ladno pivo. Mogli smo poneti. Zaboravim. A zaboravim. Stani, ajde pa da uzmemo Aj se pivo. vrati se. Ne, ima tu pumpa, radi pumpa. Sad će Sve ti jebem, što me tu udara u glavu tako. Zatvaraj prozor. žena vozi, znači možeš piti. Da, idemo sad uzmemo pivo. Pošto ja ne vozim, žena vozi. Vozi neko vezanje. Ko je? Baba vozi Porsche, čoveče. Pivo. Evo je mama. Mama uzela pivo. Joj, Gugi ti uzela, mama. Tu je, ja sam sklonio što ovaj počeo. Evo Šogi. Joj, a što si mi uzela ovo? Nije bilo drugo. Nije bilo još jedno tako, što si njemu uzela? Evo ti onda. Ne, neka Nije pusti sad. bilo, idi vidi. Neću ti ne da vidim. Bilo je jedno. Voliš sa limun. Pa volim, ali kad sam s tom popiti jedno normalno. Jevem ti. Oj, je snežno. Majke mi, čovječe. Ajde, živjeli Šogi. Ajde žive. Ajde, bus. Gdje je bus ali otišao? Kući? Ojoj, nisi išao tamo gdje si naviko. Ojoj, idemo da vidiš avion. Ideš da vidiš avion, Sale, veliki avion, hoćemo ići gledati. Ja znao ovo. No? Ja znao ovo kači.
Ovo moje žene nije normalno, kako god. Ubiće nas, čovječe. Jadan šogi nazad, on gdje je peko. Ovo gore nego roli koste. Koste gole roli, koste ne smo bili. Mališa, piš pauza. Malo skidamo s pelene i onda moramo stajati. Žena se trka, Isusa ti poljubim, druže. Ja se izvinjavam ljudi, ali ova žena je pludela. Ima auto, ali dosta ljudi odlazi. Pa već vidjelo bi se avioni da lete, čoveče. Da. Da. Ja nikad nisam, ja bi teo da probam ako može. Gdje je Igor? Gdje je Igor? Otišao on već da gleda, a? Ajmo Sale. Ajde, ajde brzo. Doći će opet helikopter, ajmo. Ajde, ajde. Ajde. Šta je to? Ima dosta aviona, Ali ono kao na daljinski mi se čini da je to, a? Taj, mali. Stigli smo ljudi. Jeste? Lepi. Stigli smo ovdje. Na Flug show, to jest... Ovaj mali, to leti to kao na daljinski. Ali ima i tu malo većih ovaj tu. Oduševljen. Ljubitelj aviona, traktora i svega. Evo ga Sale, helikopter! Dolazi ti helikopter nazad. Evo ga, sletio je. Posleć. Sletio je. Ja mislim da može! Hoće Saša letiti? Koliko?
Va? Jo, više. A ne znam za njega da li se nešto gleda. Ja ne smijem samo vidjeti. A hoće se stvarno hitati. Idemo ljudi da se vozimo helikopterom, to jest da letimo. Šogi, si spreman? Ja uvijek. Sad ćemo ići helikopterom. Da, sad ćemo da letimo. Biće brutalno. 100%, vrat. Trebala da dođe. Mama, čekaj. Sad idemo da čekamo helikopter. Dođe helikopter, onda idemo mi. Sad će doći. Sad će doći. Ajmo vidi sali idemo!
Ja! Jebovate! Isuse Bože sveti! Ovo je bilo dobro. I ovo možemo da prekrižemo preko naše bucket liste. Niste normalni, 50 eura. Da, je 50 eura. Jel dobro što po jedna Lili došla, vrati, samo bi ti srala sada. I onda je rekla, a išla bi i ja. Išla bi. Da, išla bi, znači, ovo moraš probati jednom u životu, majke mi moje, znaš ti kako je to. I kad krene naglo dole, znači ti poletiš sa sedišta, Bog te vaza. Znači letiš bukvalno. Bukvalno, poletiš sa sedišta, bukvalno. I kad se vraći samo kad se naglo počne spuštati. A gdje se? Skroz u planinu gore, na vrh. Da, dođe do vrha i okrene se. I ne skontaš kad se okrene i samo krene, brate, dole. Znači, ona velika planina, da, Bjelina, ona je velika planina. Tamo smo otišli skroz. A? Dalje me je zadržio. Saša se uplašio, pa nismo išli. Mislim da, ovo Saša nije išao. Ajde vidimo tamo drugi avion. Daj. Avione. Idemo mi da vidimo avione. Mali se uplašio helikoptera. Voli helikoptera, ali se uplašio mali. Vali se ne još. Avion, to je avion, sale. I tamo avion, vidiš? I tamo. I tu. Da, idemo da vidimo da još ima. Pa da. To avioni. Vidi vatrogasac, ale, vidi, evo ga ovaj crveni što je letao, vidi Sale, vidi tu, ej, bebo, vidi tu avion, vidi, bebo, evo tu avion, što je to? Aha? Avionče? Su dobri motori? Kuca? Zakasnili smo ljudovi, to je verovatno bilo pre podne na show ovdje, pošto evo, ako vidite iza mene velika poljana i ima aviona ovih, ima onih električnih, to je bespilotnih, što sa daljinskim letiš, i ima ovih redovnih aviona, verovatno bio neki show ovdje leteli, pravili neke poteze sa avionima, kao što imaju oni trke, što se dešavaju, tako da verovatno. Jako da zakasnili smo ljudi moji. Zakasnili smo skroz na nevraz. Vidjeli smo prvo, vozili smo se sa helikopterom, bilo je brutalno. Brutalno. Što su pustili pesmu, ono kao da ide u rat. Odu i vatrogasci. A što je gledaš gore ko bude onaj pravi. Ja. Ovaj što upravlja s njim, on ima dva.
Nemoj sam ići tamo. Ne. Ovo ga kida, ej. A samo da. Ne. Ne bi ona tela da leti. Da, tela bi, ali ne sad. Ne sad, nego kad. Letela bi da su tu Bojani baba. Da, Bojana je baba. išla s vama. A išla bi s nama, aha, dobro, to je već ono druga stvar. Dobro, tako da. Pa sama. Ja rekao da idu Bojana i baba s to, pa tvoja mama bi dobila srčku u helikopteru tamo. Nama, ali bi išla sam. Ne bi išla sama. Da. Nema veze. Mogla si probat, ali nema veze, dobro je bilo. Najbolji bačeni 50 evra. Da. Najbolje bačenih 50 evra. 50 evra letenje jedno. Brate, gde to vidim? Uf, Leti. da probaš jednom u životu. A nismo bacili 60 eura za onu glupost. Da, koju si mogla da kupiš u Smitiju i to veću i bolju. A veli, kad smo se popeli gore, i onako rekao, jebote, otkud kuće tu? A on se već bio okrenio, ja nisam ni skonto, znači, kad se on okrenio, jebote, rekao, otkud kuće ovakve tu na vrhu planine, šta je ovo? On se već okrenio i vraća se dole, jebote. Mi smo završili naš provod na letenju i Šog i ja smo se najbolje proveli. Mama baš i nije. Tako da sad idemo kući, čekaj, ajde prvo piši. Drugari, stigli smo da jedemo poljočinke, bebe, hoćeš da nosimo ovu torbu? Ponesi vodu. Čiju vodu kad nema nikog nema ovdje? Kod mene. Jebem ti kola, zašto mi kola diraš? Pa zato što nema čovjek izaći. A jebi ga sad. Ne znam za neke kolica. Uzmemo Nikijeva kolica. Nikijeva kolica. Ajde uzmemo Nikijeva kolica. Ajde, Nikijeva kolica uzmemo. Nemam Nikijeva kolica, a nisi mogao sklopiti zato što ovo treba da uzmeš. Šta te Ovo. Ne znam ja. Ajde, sad znaš. Nisam, opa. Sad znaš. Nisam vidio. A šta ti? I ovo? Da. Stisneš i vučeš. Ne, usisat to nije. Naravno da će to nije usisat kad je to nije opet usisat. Ne, da. Evo ne to vidim. Ovo ta se usisala. Ej. Ej, Saša! Stani. ne možeš tako. Uplašila si decu, jebote. Stani. Ajde vamo. Idemo na pešački idemo? Idemo na pešački? Ili ćeš trčati? Ajde, Sale. Idemo njam. Daj, ja ću. A šta ćeš tu oljak preći, nikad? A šta ćeš oljak tu preći, nikad? Da se trči sad! Trči, Saša, ajde trči! Eto, Sale, ja si prvi. Ćemo nam. Došli smo u jednu najbolju palačinkrnicu. Ajde, sedi negdje. Sedi negdje, bazmeg.
Mi smo uzeli... Šta smo uzeli, ovo olje? Imaš i Ovo? kindera, imaš svašta. Baš onako... Palačinka sa topping i frukte, sa jagodama. Imaš bubble waffle. Ovo bi Jelena uzela. Bubble waffle with ice topping. Wow. Evo ga, dobili smo šta da jedemo. Nutella, ovo isto Nutella, zato što ja jedem. I žena. Sve smo smrvili. Idemo kući, no? Vidi. Daj tati ruku, daj mi ruku, ajmo. Idemo sa Leo. Ideš se kupati? Ćeš ići sad se kupati? Ideš se Ale kupat. Ajmo sad 30, brzo! Trči! Majstor moj. Opa. Gdje? Možeš? Svete Toro. Ne smeta ti se popneš u stolu. Bravo, Sale! Gdje Olja? Naravno, cigi. Cigi! Uzimam cigi! Ljudi, stigli smo kući. Idemo da se raspravimo. Klinci da se kupaju. Idemo da spavamo. Ljudi, hvala vam. Nadam se da ste uživali u vlogu koliko smo i mi. Tako da se čujemo i vidimo sljedeće. Ona nije tela da ide. Propustila je priliku da leti. I ona je propustila priliku da leti. A lepo ti kažem, treba da ideš.